Da, jesi dobro. Šta se tu radi, neke nove pesme ili šta je u pitanju? Radi se nova muzika, braćo, Aha. se album, ali sam zaboravio samo nešto u studiju. Ajde kaži nam nešto o tom albumu, pošto fanovi evo pitaju se kada će, šta će, napravio si pauzu pa eto da te pitamo. Album je, da kažem, 70% gotov i mogu da odam da za razliku od prvog albuma da imamo samo jedan duet sa Cetom. Na ovom novom albumu će biti 6 duet. Čekam 6 da se potvrdi, ali trebalo bi 6. Će biti neke tako zanimljive kolaboracije kao što je bila Ceca, da nas šokiraš ponovo. Biće jedna možda preterano zanimljiva. Da, neki narodnjak, ajde nešto, ženska, šta je? Da, ženska, muškara. Neka asocijacija, muško, da. Ali mislim da će da napravi boom isto koliko i duet sa Cecom, jer ne može drugačije. Jel, opet neka velika zvezda u pitanju? Jeste, jako velika. Kako ti je, evo, odmaraš, kako provodiš vreme, pauza jedna kratka, mogu da kažem, rad na albumu, ali šta još radiš? Pa radim, imam i brand sam izbacio sad, imam tečajeve koje radim, paste za zube, imam berbernicu, imam 4 različita biznisa pored muzike i onda mi je konstantno, 24 sata samo radi i to. Rad sa Karleušom je prestao? Pa nisam ja ni ratovao, ona je to ratovala samo sa sobom, ja sam samo gledao kako se ona svađa samo sa sobom. I si sretao možda negde posle toga na aerodromu? Na istim mestima. Aha. Ona verovatno leti privatnim avionom koji sleće u dvorište. Dobro. Nova godina, evo to da nam kažeš šta si dogovorio, kakvi su planovi? Ne radim. Ne, jel da? Pauza opet. Tako da hoću ovu novu godinu povedem malo sa Imaš na neko putovanje ili? Ne, kuća. Ljubav? Ljubav, to je mislim već izlizana tema kod mene. Da. bi nešto drugo priča. Baš. Super, ajde pratimo, onda čekamo te pesme i evo, ovo je bilo kratko, hvala ti puno i čekamo da nas iznenadiš. Hvala puno. Hvala ti. Hvala puno, vidimo se. Ćao. Ćao.